ja već ne znam koliko ljudi ovde zna, vi ste iz Kraljeva i vi ste prvi Srbin, ja bih rekao prvi Jugosloven koji igra u NBA. Da sam upravo. Da, Vove. Kad je bilo to? Bilo je 90. dok sam bio lep i mlad. Lepi dan, 90. Recite mi, ko vas je zvao, preko koga ste otišli, gde ste igrali? Ja sam da li su bio... tad bili menadžeri ili su skautirali Amerikanci? Ja sam bio na koleđu i onda sam bio draftovan. Znači, prvo sam proveo na koleđu 4 godine, a onda sam uzet od strane Clevelanda na draft. To je tako, tako funkcionisalo. I koliko ste vremena igrali tamo? Ukupno 6 godina. Da. Bez vas nije mogla da proći. Dakle, u Clevelandu 5 godina. Znači, 6 godina sve ukupno na koleđu, Clevelandu i u Majamiju sam proveo. Ste igrali baš onu NBA ligu? Da, da, igrao sam za Cleveland i Majami. I, nažalost, hteo sam da igram malo više i zato sam se vratio u Evropu. Koji su to tad igrači bili onako top? Pa, bio je Michael Jordan, Larry Bird, Magic Johnson i tako dalje. Ovo ste lepo rekli, hteli ste više i vratili ste se u zemlju. I gde ste igrali? Posle sam igrao od Argentine, Grčke, Španije, Lituanije, odnosno Žalgirisa, Belgije, Poljske, Izraela i završio sam u Iranu. A ovde u domaćoj ligi ste igrali? Ne? Igrao sam samo 1-3 meseca za Slogu, odnosno tadašnji Bobanik. Aha, da, sećam se. Zvezda Partizana su pokazali interesovanje za vas. Pa, bilo je, ali znate i sami to vreme veliki kriza i ipak je bio neki put svih nas sportista vani. Srpska košarka, sada bili ste na ovom juniorskom takmičenju, Sloga očigledno dobro radi. Jeste zadovoljni razvojem košarke? Uvijek može bolje, što da vam kažem. Uvijek može bolje. Kraljevo, Pirot, Čačak, vi se sećate, to su bili naravno gradovi Zrenjanin gde je počinjala košarka. Naravno. Sad više nismo u vrhu. Pa, nažalost, izgleda da je ovo vreme učinilo svoje, ali mislim i dalje da imamo mnogo talentovane dece, samo se njima treba raditi i posvetiti se. Vi ste u Slogi, šta trenutno radite? Ja se staram o mlađe kategorije i to je moj deo posla. Čudo, čovek koji je bio u NBA ligi nije broj 1 u Slogi. Pa, šta da vam kažem, nije mi to nikada bio ni cilj. Želja mi je da pomognem ovoj deci i u tome nalazim sebi i neko svoje ispunjenje. Ova medalja vam je draga, sigurno. Tako da ne, tako da ne. Ja vam čestitam i hvala vam, želim svako dobro. Hvala i vama. Srećno.